Kao i svake godine, i ove godine je Božićna škola folklor. Ona traje nekih 15 godina. Ove godine mogu da kažem da je dobar odziv, obzirom da je bila korona, da su ljudi stvarno željni folklora. Imamo oko 30 polaznika. Za nedelju dana koliko radimo Božićnu školu, deca mogu da nauče neke osnovni koraci folklora i pesmice. Školica nam traje nedelju dana. Posle zadnjeg časa mi im dajemo diplome da su učestvovali u zimskoj školi folklora i onda ko je zainteresovan od ponedeljka, već ne znam koji je datum, mogu da nastave sa igrom i pesmom u našem ansamblu. Šta vam pokazuje iskustvo iz prethodnih godina? Koji broj dece od ukupnog broja polaznika ostane da dolazi na probe folklora? Pa, uglavnom, ostanu svi da igraju. Međutim, vremenom praksa je pokazala da ostane oko 50% da se bave našom umetnošću.